Dobar dan. Vreme je za još jedno druženje. Počinje Grand News. Uuu, mečko, Božano. Mečka Božana. Ja čujem često, neko kaže, znaš, ja pevam sve. Pa mislim, ne možeš, brate, sve da pevaš. Neka budem Samanta. Samanta, da. Imam prirodne grudi. Vesna Zmijanac, kada je videla neke svoje fotografije iz mladosti, samo je izgovorila kakva sam ja riba bila. Ti mali, pa ti mali, i ja sam mala i taj neki je bio mali, pa slatka sam. Viš kako sam slatka. Ovako ću da se ošišam, da znate svi. Wow. Ovo smo moja čerka i ja. Vidi kako je slatka Mara. Mamina bubica. Sad je velika. Pa kad malo bolje pogledam, ipak moja Rea liči na Nikoliju sa plavim očima. Kako je ovo bilo lepo vreme. Zamislite koliko je meni vremena trebalo da napravim ovu frizuru, recimo. Ja sam toliko volela ljudi da pevam, da sećam se dobro ovih frizura. Toliko sam volela da pevam, a tada nije još nisam imala, ovo je možda prvi singl. Nisam imala ništa, kakvi koncerti, kakvi bakrači, nego kafana. I ja počnem da se spremam još od 12 sati da se šminkam. Uuu, mečko, Božano. Mečka Božana, lele, sećam se kad su me bacali u more, njih šest nisu mogli da me podignu ko slona. Dobro, tu sam se lepo odmorila, moram vam priznati, i nadisala, i bilo je to mnogo lepo iskustvo. Ovo je dobra slika, onako neprepeglana. Ali ja volim ovu seriju slika i ovo je naravno na mojoj bukulji u garažima na mom stepeništu velelepnom. I mnogo mi je teško što nešto u zadnje vreme malo idem, ali to ćemo da menjamo pod hitno. Da, bravo Leki. Ovo su ti dobre slike. Golotinjo! Golotinjo! Pa eto, vidite. Nisam ni ja bila cvećka u svoje vreme. Znaš ti kad je ovo bilo, bajo? Davno, davno. Pa dobro, slatka sam. Sve moje. Sve moje. Nije ni baka loš. Dobro je i baka. Dobro je to. Dobro se ja nosim s ovim životom. Estradnim. Posle skoro pol veka pevanja. Treba se slikati ovako, brate. Uuu, sestro, šta ti radiš? Ja i ne znam da ima ove slike. Gde ste ovo našli, ljudi? Da ti kažem da sam neko dobro muško, ova mi ne bi promakla. Ova bi bila moja i Božija. Zmijančeva, šta si radila, Bože, Bože. Pa nije ovo bilo davno, mogu ja vam reći. Ovo je bilo nešto preprošle godine u Antaliji. Tu sam bila s mojim drugom Nikolom na moru. Tamo sam se slikala, vidiš, tako fino. Svatovi, divna pesma, lepa žena, mršava, zgodna. Pa da, to je bilo vreme kada sam ja radila 100 dnevne turneje, znači turneja traje 100 dana puta 2 koncerta dnevno, kreće se iz Tivolija iz Ljubljane, preko Zagreba, Cibone, pa redom do Univerzalne dvorane Skoplje, kad nije bilo arene, nego smo mu radili. Ja sam 15 dana radila Univerzalnu dvoranu, kao naš Sava centar.
Naravno, tada smo punili ona tri pionira. Ja sam ovde propala, u stvari nisam je ovo mršao što ja hoću da budem, nego od rada, od posla. Lepo, ispunjen sam život imala, kao što vidite. Sreli smo u izlasku Dragicu Zlatić i Vanju Mijatovića. Kako se provode i da li im momci prilaze, saznaćemo u narednim minutima. Znam da me čuvaš, dragi moj, tu ispod kože. Bila sam dobra, bit ću zlo, tako mi se može. Vanja Mijatović i Dragica Zlatić su dobre drugarice, pa nas je zanimalo da li se druže samo noću, jer je Dragica, izgleda sudeći prema crvenom tenu, ceo dan provela sama na suncu. Skroz sam izgorela, u svakom smislu, izgorela. Mislim, pa ja imam leku za telo, jedno, evo, znači, Afroditino, na kojoj piše za brzo dobijanje zagorelosti. Majke mi tako piše, za brzo dobijanje zagorelosti. Ne, treba kao to neka slomen, zagorelost. Ne, možda sam na pogrešno, izgleda sam pazala ovdje na pogrešnom mjestu. Bila sam danas cijel dan na Adi i mislila sam da nije bilo toliko jako sunce, ali kad sam došla večeras kući, imala sam šta da vidim. Vrati kraj, vrati kraj, minuta, još mi daj. Za razliku od Dragice, Vanja neguje svoj aristokratski bel ten i ne voli sunce. Da, yes. To je u modi, ja moram da priznam. Ja sam, to je u modi, beo ten je u modi. Da, ja obožavam, svoj beo ten i ja vrlo često prosvetljujem svoje slike, što svi rade obrnuto, oni kao svi da zatamne nešto, mislim sa onim filterima na Instagramu, ja uvek stavim nešto da svetlo bude. Ne znam, ja volim svoj ten, tako sam rođena, ja to aristokratsko. Ja pod crnim naravno na moru, ne volim solarijum, sad u avgustu idem malo na odmor, tako da to što pod crnim, to mi je za do sljedeće godine, koliko potraje, i to je to. Tebi treba mala rumena, kumbarica, žena, svetica, sve što nisam bila ja. Kada nije na plaži ili na poslu, Dragica je u kuhinji i možda bi mogla koleginicama da drži časove kuvanja. Može, ja onako, što bi voljela sad da možemo nekako da se prebacimo u ovom trenutku do mene kući, samo da vidiš kakav sam kolač od malina napravila juče. A znaš kakav je tek danas? Danas je još bolji zato što je odstajao i ohladio se, onako puding i keks i krem šlag. Ništa, posle idemo na kolač. Nakon Dragičinog kursa, Vanja će sigurno naći momka. Pa ne, a kad bude bilo, kad bude došlo do toga i kad bude, naučit ću nešto što on bude voleo da jede. Ma nema to. Tako da je to to. Kako sam, a kad u današnje vreme to ne pali. Ne stavljaj na drugu dijamante, dobro znaš da oni za mnom pate. Vreme je da otvorimo karte, da je kaže što što znam. Vole da izađu i dobro se provedu, ali uvek se nađe neko ko ih tada tera da pevaju. Pa, da. Uglavnom je tako, sad posljednji put kad smo bili smo u jednom restoranu gdje nije bilo muzike, što nam je bilo perfektno. Malo smo večerale i onako časkale i to je nešto što ja iskreno najviše volim. Da. Nisam neki ljubitelj sad klubova. Popijemo po četiri vode, znači da. To pogajanje je litra. Znači to voda pršti na sve strane. pošto da, obe ne pijemo i retko kad. To je to. Nekad se desi da tako i osvanemo negde, zaginemo ili, ali to su neke retke situacije da baš završimo nekoj muzici. Nije ljubav to kad me zagrliš, kada oči sklopiš, a nju zamisliš. Da li ima momenata kada i momci dobacuju na ulici dok šetaju? Pa dobro, nekad dobacuju, nekad ne, otkud znam. Pa mislim, to nema veze, to verovatno s svim devojkama. Pa ja ne čujem to po Beogradu, više čujem kad odem negde, mislim u inostranstvo i tako već, oni su malo slobodni, posebno recimo u Grčkoj. To da, a ovde ne, mislim, nisu čini mi se Beograđani i odnosno ljudi koji žive u Beogradu toliko baš slobodni da ima naravno momenata, ali ne. Kada bi zvezde Granda snimale seriju Seksi grad, koja bi imala koju ulogu? I dodajte još... jaj, sada. Pa ja, naravno, nisam Amanda. Ti si Carrie Bradshaw. Miranda, čuj mene u Amanda. Ne, ona je Carrie Bradshaw. Ja sam baš htjela da kažem da. Ona je Carrie Bradshaw, vidi kako kosu ima. Carrie ne zna da koju. Pa dobro. Onda.
nema veze, ja sam, neka budem Samantha. Samantha, da. Imam prirodne grudi. A to zbog toga. I imam, imamo istu boju kose, ne, ništa drugo. Ćana ne voli često da se pojavljuje u medijima. Ona ima svoju publiku, radi mnogo i, kako kaže, kao da nije deo estrade. Kako to da tuguješ svakog dana? Ćana je svih ovih prethodnih godina karijere ostala dosledna svom stilu i nikada nije želela da nešto što je dobro menja. Ne trudim se uopšte u tom pravcu, znaš, jer ko svaštari onda ništa posebno, znaš. Ja čujem često, neko kaže, znaš, ja pevam sve. Pa mislim, ne možeš, brate, sve da pevaš, znaš, moraš da se opredeliš šta pevaš. Na svojim nastupima uvek pravi odličnu atmosferu i ima poseban zahtev kada su mobilni telefoni u pitanju. Ja sam inače neko ko voli dobru atmosferu, dobar štimung i meni nekako nije noć ako se sedi i ono drži se torba i gleda se ovako, ne, to nije pozorišta, nego je dernek, nego je neki prostor u kome treba nešto, da li je to privatno veselje, da li je to neka godišnica nečega, kluba, postojanja, ovog, onog, svašta nešto se radi, firme, ali ja volim da napravim tako štimung da niko ne sedi, ali stvarno niko ne sedi i vrlo često kažem da ugasi onaj Wi-Fi da ne bi svi bili na telefonima, jer to mi nekako baš smeta, ako si došao, ako si već izašao sa devojkom sam, nebitno, kojim razlogom, onda učestvuj u programu, budi tu. Nema meni milije od kume. Omiljena je na veseljima, ali je otkrila šta je najteže u njenom poslu. Ja radim uglavnom privatna veselja i zabave koje traju i puno imam kilometraže, koliko god ovaj naš eks prostor bio ono mali relativno, ali kad trebaš otići s kraja na kraj i u svaki ćošak zaći, onda baš boga mi i nije tako lako, a pogotovo granice, najviše šta me nervira u životu su granice, prođeš ceo svet, nemaš granice i onda dođeš na pedalj zemlje, imaš 150 granica i pao sistem i ne radi ovo i ne radi ono i 16 kolona. Požalila nam se i da je hronično neispavana zbog putovanja s jedne na drugu lokaciju. Da bukvalno leti, zaboravim na spavanje, na primjer radim u Nišu pa idem u Banja Luku. Ja moram da pređem granicu i da onda vidim koliko mi prostora ostane za spavanje. A ta granica se pređe nekad, se zna da imam samo sat vremena do nastupa sledeće. Utrčim u hotel i kažem budite me za 40 minuta. Žena me gleda i kaže što ti uopšte ide, samo malo da prebacim i onda ide. Ipak, kada čuje komplimente kolega da odlično radi svoj posao, sve se zaboravi. Ćano, ne mogu da verujem da imaš takve pesme koje vole i Rumuni, i naši Cigani, i Bosanci, i Srbi, i Muslimani, i Hrvati. I gde god dođem, uglavnom kaže tvoje pesme mi traže. Postoje pevači koji su jako popularni, ali na primjer samo u Srbiji, ili jako popularni samo u Bosni, ili ne znam, nebitno na nekom. Ali kaže, stvarno ti si onako, to me posebno radi. Uvek je bila po strani kada su mediji u pitanju, tako da smo se složili da ju je jako teško uhvatiti. Ja nisam neko koji imao nikad agresivnu reklamu. Ja sam prosto nekako išla na onu varijantu tiha voda breg roni, mic po mic, jer znaš kako, ako se brzo popneš, brzo i silaziš. Ovako, polako, uvek sam u nekoj zlatnoj sredini, ali uvek tu. Stigla mi je poruka, anonimno da sa njenih osana piješ. Ono što je čeka je porodični godišnji odmor, pa opet u nove radne pobede. Još uvek želim da idemo zajedno i da nekako to bude onako sećanje mom sinu jednog dana kad budemo svoju porodicu, da mu stiče takvu naviku da ide sa decom kao što smo mi hteli s njim, jer će doći vrlo brzo vreme, sad je već boga mi ono tineđer, doći vreme da će on ići sa svojim društvom i da koristim priliku da barem 7 dana odemo negde zajedno. Dragi moji, to bi bilo sve za danas. Vidimo se i sutra. Doviđenja.